da, koliko sam hajpao pa, stalo sam kupio. Da, ne znam da se rasvajao. A? Čemu ti pričao? Viktorije, u redu je. Viktorije, čemu pričaš ti? Na Vrhunskoj televiziji smo mi koji živimo u Prljavštini, jebem, ne znaš ko koga jebe, svađamo, idemo ko nenormalni, ja lomim, bijem, ti lupaš lopatom u vrata. Čemu pričaš ti? Sad radio, ne valja, pa ono, ti ustaneš, ode, ne znaš gde je levo, ja pravim gluposti, ovi se jebu. A ovo ne konkuriše, sad radio, mislija je njegov problem, nije problem što se ti ponašaš, ja kao idioti. Aj, ne lupetaj, ne lupetaj. Aj, Viktorija, ne lupetaj. Pa već je sramota ovo što mi ovde radimo, nego ko? Da se radio. Ako ste radi, da ste gledali za državu... Nemoj da pričaš preko mene! A se radio... Ajde, da priča, kako... ja ću slušati. Pa zato što lupeta. Nemoj da pričaš preko mene, nećem ni ja tebe niti pa mene. Treba da rade i što mi radimo ovde. Ne, ne. Nego? Ne, treba da se zasvidi, treba da bude ovako no, malo. A ne samo ta, da, ta, da, da, da. Ta. Zumeš, ovde ne, ne, ste vi zavidni, zavidni ste i ne dajete ljudima, mladima vetar u leđa, nego gledate da ih samo ponižite. Treba da znaju da postoji veći kriterijum. On je došao sa svom svojom strašću, tako kakav jeste. A on se zato ti objasnio da on treba da priča. Da bi bio boraj, da je neprilno govorio, ali da ima oscilacije. E ti zašao na dvarom Viktorija, sađanina? Ti 7 meseci pričaš, ja! Sađanina. Ti 7 meseci pričaš! Ali to nije radio. Nego šta je? Nije radio za... Još gore, ti si na televiziji, gde mu mlaš, gde te niko ne razume. Mrš! Titl ti treba. Mrš, govedo! Pa ja, a viš kako boli, a ti sad njemu kažeš, ne, ja tebi kažem. Nisi u pravu. Radio emisija konkuriše. I Draganu, i onoj... A ovo ne konkuriše drugim televizijama, ne, o čemu ti pričaš, ženo? Ti sad ima vreme, je koncentrat. Konkuriše i Marku Jankoviću, i jednom minimaksu, i Dragani Gorici, i Sky Vikleru koga čekam da dođe na radio, i onoj dvojici Novosađenja, i onoj drugom razgibavanju. Znači, ovo konkuriše jednoj video, radio emisiji. Mora da bude bolje od njih. Mora, daj otkaz. Mora da bude bolje. Nisam ja pljunula, zato što sam ja ovde. Ne kaže ko je sve rekao da ne volje. Ne, nego na šta me povredilo, piše šlep, u pismu šlepat, gledalci su videli da se ti i Bane šlepate uz Milana, da dobijete dnevnicu. Koncepcija je bila da Bane ništa ne priča i kad kaže da mu se kaže ćuti. To je priča, svaku emisiju priča. Ko da se ja šlepam zbog para ovde, tako za 500 dinara, Iljadoviću, i da ja sam. Priča je da si ti pravio pametan i da te Sanja spustila. Mene? Zašto? I da ti nije dozvolila da upeš kako se... Ko ti to rekao? Gledala sam.